Da li ste znali da na svijetu postoji oko 20.000 različitih vrsta pčela, a kod nas na Balkanu zabeleženo je oko 1.000 vrsta? Med i proizvodi od meda od davnina spadaju u najlekovitije proizvode koji se mogu naći u prirodi. Božjom promišlju manastir Presvete Bogorodice Trojeručice na Avali dobija nekoliko košnica pčela. I tako nastaje priča o posebnoj tehnici uzgajanja, kao i svim dobrobitima koje sa sobom nosi zdrava ishrana. Naš stolar ovdje, Milan, je napravio tri košnice tog tipa položene. To je, kako da kažem, kad vidite košnicu ovako vertikalno, sve košnice su kod nas ovako vertikalne, imaju svoje, kako da kažem, nastavke. Imate, to je plodište dole, gdje pčela, gdje matica zasijava svoje leglo i tu se mlade pčele razvijaju, a imate kada počinje da donese med, i tu ona donosi med i polen i sve što treba da hrani te pčele, da se nove pčele izlegu. A poslije kada počnu da donose med, stavljaju se nastavci. Sad imaju, ja se sad trenutno ne mogu tačno reći koja je ova naša, da li je LR ili Dadan Blatova. Postoje dve vrste, mislim da su ovo LR. A ove koje sada, i to sad kad imaš te nastavke u toku sezone i paše, ti imaš tri nastavka da staviš jedan, pa kad napuni ti stavljaš drugi, pa kad napuni možeš i treći. Ali to je visina dosta velika. Znači, bukvalno dođe ti nekako i ovako u toj visini. I sad ti kao žensko, ti sad treba, tu može bude i 15 kila meda u tom jednom nastavku. Sad ti iz tog položaja ti moraš da podigneš taj nastavak. I to je jako nezgodno za stomak, za snagu žensku, to je jako teško. Muški začas, moj Velja, on to začas, on to začas i pregleda sve. A to je, ja sam 5 godina mogla, zašto imala više snage. Sad je to mnogo teže. Iako su mlađe sestre, malo je to nezgodno, može da je želu da spadne, može kičma, malo smo ovako nejaki po tom pitanju. I ova košnica je kao ta košnica što je vertikalno, sam ovako položena. I sad ti kad otvoriš košnicu ovako, ona je, samo podigneš poklopac, kao kućica ima poklopac, i ti vazdiš ovako sve ramove, pregledaš pčele i nema ništa, nema da dižeš, nemaš ništa. Iako je ona donela mede u te nastavke koje treba da se vrcaju, ti samo opimaš jednu kutiju, ređaš tu te nastavke, nosiš na vrcanje. I imamo nameru, kako da kažem, ako to bude zaživelo kako treba, da, eto, možda i neku školicu napravimo pčelarenje u manastiru. Volila bi da deca to nauče i da nije teško i brzo se uči. I da svako u svom dvorištu i tako i te sestre koje su domaćice da mogu da nauče još šta. Za čas izletiš, malo pogledaš, vidiš šta je uradila pčela tamo vamo i ništa nije teško. Tako da u srednjem veku pčelarstvo je kod nas bilo razvijeno, pogotovo oko manastira i crkva su se razvijali, jer je vosak trebao za sveće. I obično kad su nešto poklanjali vladari, ne znam, poklanje, kaže, dva pčelinjaka su poklonili, ne znam, manastiru Hilandaru, ne znam, Sudenici i tako. I kasnije uvedeno je bogoslovije kao predmet i jedno vreme, ja sam imala, dok sam bila dole u manastiru u Dugi, ja sam imala knjigu, mislim da je se zvao Prota Živanović, ne mogu tačno da se setim, moguće da je ime tako bilo prezime, ali ime ne mogu se setim. Bio je profesor u bogosloviju u Karlovcima, imali su pčelarenje i to je najbolja knjiga o pčelama koju sam ja čitala. Čitala sam dosta knjiga, ali to mi je nekako, kako da kaže, prožeta je i poukama i duhovnošću i radom sa pčelama. E, to je prelepo i morat ću sad ponovo, verovatno ima, možda i u Karlovcima, pročitala sam da je ponovo obnovljen taj predmet u Karlovcima i da u bogoslovi imaju deca da uče pčelarenje. Rekoh malo pre da jedna kašica meda može čovjeka da održi ceo dan u životu, 24 sata. Znači, u slučaju neke nevolje, ti ako imaš jedno 20 kila meda, ti preživi, znaš koliko dana u jednoj kili, koliko ima ti kašica. I u samom vosku prirodno koji se donese iz prirode, taj pravi, čisti med je izuzetnog, kako da kažem, kvaliteta i potreba. Se kaže da je sastav meda identičan sastavu ljudske krvi. To sam negdje pročitala.
i verujem u to sigurno, samo malikice rasporedi drugačiji i da je to kao neka infuzija. Evo, verujte, ja, na primjer, malo pre sam pričala kako mi, znači, imamo posle posluženje, posle jutarnje službe i imamo prvo popijemo čašu mlake vode. Kaže da ono sve u toku noći što su se otrovi izbacili iz ćelija, onda povuče se za 10 minuta prođe, povuče se u bubrege i izbaci se iz tih ćelija to što je ne valja. I posle toga uzmemo taj limun, posle 10 minuta i limun prolazi 10-15 minuta, sačka. E, posle toga popijemo kakao sa medom ili cikoriju. Iz Rusije dobijamo cikoriju, jednu koja je cikorija, to je trava vodopija ili konjski cvet, tako se zove. Suda kao korov rast, ima divni, lepi, plavi cvet. I to je majka nama kuvali kad smo bili mali, kad imamo probleme sa stomakom. Samo popiješ taj čaj, odmah te prođe stomak. A Rusi su to, vade korenje i suše i melju i vi dobijete, sad stavite tu kaščicu tog praha i samo stavite vrelu vodu i dobijete kao čaj od cikorije, ali malo onako jačije. Ali ima i kod nas, samo što kod nas ostane onako malo taloga i neke mešavine sprave i tako. A kod Rusa ništa ne ostaje taloga, nego se odmah se sve komplet se popije i iskoristi se onako izuzetno drago. I mi tu cikoriju ili med stavimo kašicu meda. I verujte, ja, na primjer, kada je liturgija, sve to meni sestre odmah donesu. Ja, dok sam tu s narodom, ja nikad ne sedam, ja dvorim sve. Dok se ne završi ručak, one meni, dok narod jede, ja, dok se poslužuje, ja popijem to kakao pomalo. I ja mogu do 5 sati apsolutno da izdržim, da ništa ne jedem zahvaljujući tom jednom kakao. Imam snage, sve to je kad čovjek jede i kad sjedne, pogotovo po vrućinama. Ako još, ne daj Bože, malo se i prejede, onako sve to, ne može da funkcioniše. On mora ide odmah da legne, pa glava, pa mi se spava, pa sve, sva krv se sjurne dole da se to vari. A ovako, ja ne znam, i kad imam da, evo, ako pričam nešto ili da idem na radio ili nešto da... Ja ne mogu ako jedem. Ja mnogo teže, desi se da nekad jedem, zato što je malo kasnije emisija ili tako nešto. Ali kad ne jedem i pojedem tu kašicu meda ili popijem tako kakao, ja imam snage i mozak bolje radi i sve. Tako da preporučujem svakom toplo taj med i vrlo je bitno kako se tretiraju pčele. Meni jedan pčelar ovdje iz Ripnja, isto prijatelj, imamo ovdje dosta pčelara, imamo u okolini baš i to mi je drago i onako se prepoznajemo i pričamo i onda dolaze nam pčele gdje palimo sveće i sad malo se deca hoće da boje i tako. Ja kažem, ništa se ne bojite. One su dobre, one su došle na jasle ovdje. One uzimaju malo od ovih naših sveća, uzimaju malo voska, malo vode, malo voska. Pošto ima dosta pčelinjaka, pa nisu samo naše došle. Puno i sad deca, znaš, onako malo i odrasli ljudi, kažem, slobodno uđite. I tu oni to već imaju neku malu lekciju, kako da kažem, da se opuste i da se ne boje i da uđu među pčele i one apsolutno čovjeka ne diraju. Apsolutno. I šta je isto bitno, kako one isto ne diraju, kada se roj odvoji, znači kada pčela toliko se razvije da ona ne može više u toj košnici, onda se pravi nova matica, pčela izleže, znači pčela izlegu novu maticu i sa tom novom maticom uzmu dosta meda u sebe, jer ne znaju koliko će biti bez negde da nađu mesto. I sa tom maticom napravi jedno klube i tako lete. I okače se neđe na drvo i ti čuje samo bzz, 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 bzz. Ja tačno čujem kada se roj negde otkine i tačno čujem da li u šumi, da li gde. I onda to ima način kako se, ja sam sa jednim prijateljem išla da skidam te rojeve. Ja kažem, ajde, ima puno dolucne gor pčela, koliko će, kad idemo da skidamo rojeve. Ja kažem, ja da ne bi ođe izvijedaće mi, ne smijem, ja tek počela da se bavim, znaš. On kaže, ne, pčela neće da ujede kada se roji, zato što je puna meda i ona uopšte ne ujeda i samo brani maticu. I onda ti dođeš i namažeš ruke sa matičnjakom, to je jako mirisna trava koja na pčela ide na to. I onda samo dođeš, ako je niže, ti samo ovako ruku staviš i ona samo ovako op, polako, polako, polako na ruku i op, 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 na tebe dođe. I cijela pčela ovako na tebe dođe. I ti sam dođeš kod košnice, košnica se isto namaže sa ovim matičnjakom i samo spustiš ruku, ona ovako preko ruke i uđe cijela košnica. Sam treba voditi računa da se negdje ne pritisne matica ili tako da se ne ubije. I eto, to je, kako da kažem, bitno samo voditi isto računa da se gleda, da se tretira sa što prirodnijim materijalima. Imaju to i ti lekovi, imaju neke lekovi za krpelj, napada ih jedan krpelj koji može uništiti celu košnicu, to se zove varova.
I onda ljudi kažu mi smo alergični na med, ono, a tu taj prijatelj mi je pričao, pa ćemo sada vidimo kako će to. Ja sam i ostrogu i pričala sa jednim monahom koji se bavio i on je samo tretirao prirodnim tim nekim, kako da kažem, lekovima od trava nekih i nisam stigla da o tome još više da razvijem tada, pošto sam prestala da se bavim. Bila mi ujela jedna pčela, moguće je bila malo i zagađena, pa sam dobila neki šok. I tad sam prestala da se bavim, ali evo sad sam počela i ujela me 2-3 puta i to za usnu, jedan put kroz mrežicu pritisla sam nešto da gledam vlažnost meda i onda pritisla mrežicu i ona papi za usnu. I tu smo odmah proverili, ovaj pčelarka odlično malo tekla i ništa nije bilo strašno. I ovaj čovjek meni kaže, puno ljudi kaže su alergični, ali nisu zlato alergični na med, nego na ono čime se tretiraju pčele, na te lekove. A ja prirodno tretiram, uopšte ne koristim te veštačke lekove, nek prirodno i tretiram. Kaže jedan profesor sa nekog tamo poljoprivrednog fakulteta, kaže svake godine kad ja vrcam med dolazi i samo od mene uzima med. Eto tako. Pomenuli ste da uzgajate i povrće. Pa jedno od poslušanja je isto da imamo bašte, što je, mislim, za jednog monaha vrlo dragoceno. Ta bašta je onako... oslobađajuća od i misli i problema i fizički malo telo se rastereti kada ta energija napadne čoveka od tih pomisli i svega, a možda još plus kad je mlad čovjek i onda kada malo udara tako motikom i to oslobađa se ta energija, plus sagledavaš to što ti Gospod dao te plodove, znači kada ti uzrastaš, što je mnogo drugačije kada ti uzrasteš jednu biljku i ti odabereš. I ja garantujem svakom ko ima malo i malo zemlje da on uzraste biljku. Ja znam puno žena koje su došle sa sela, došle su u grad, pa u saksijama gaje. Pa ne može od toga da se otkačili, je tamo gajila, morala je silom prilike možda da dođe u grad, muž dobio posao ili nešto, pa se morali preseliti ona paradajzu u saksije, da ona uzabere svoje. A mi imamo parče zemlje i ništa ne radimo. I ja garantujem da svaka žena koja ima malkice parče zemlje, da zasadi prvi krastavac, i molim sve, da zasadi prvi krastavac, prvi paradajz, da zasade po tri samo. Evo, tri krastavca da zasade one dugačke, imaće cijelo leto da jedu krastavce njih porodica, samo da se zaliva lepo. Samo tri struka. I mola bi svakog da to pokuša. I kad bude odabrao prvi svoj krastavac, prvi svoj prodajac, neće više i u prodavnicu ako bude bilo mogućnosti, kako da kažem, daj zasade ako ima parče zemlje. Tako i mi. Ja sam od prvog dana i u manastiru išla na poslušanje u baštu. U početku sestre nisu to nekako malo osjećale. Mi smo takve generacije, roditelji sve za nas radili, bašte i ono. Međutim, ja sam bila u porodici gdje se radilo dosta i manje smo radili. Tata je išao na posao, mama je radila i manje, išla u mobe. Ona ide, pomaže mojoj tetki, mojoj ujni, komšijama, idu, beru kukuruzov, ono, sve okopavaju. Onda njoj dolaze i mi smo cijelo imanje, dosta imanja smo imali, cijelo imanje smo održavali. Mama je održavala sa svim tim mislim, i rodbinom i komšijama, jedni i drugima išli u mobe. A ja lično i moje sestre su tu bar radili, ja sam bila najmlađa, ja lično sam, meni su dali vrlo rano da se bavim muzikom i da sviram harmoniku. I onda sam ja malo onako, kako da kažem, bila odvojena od tih poljskih radova, ali međutim kad sam poverovala i kad sam malo presekla harmoniku, kad su moji roditelji vidjeli da se ja neću baviti time i da je moja duša krenula skroz drugim pravcem, da oni su dosta tu stradali. Ali onda je mama rekla, la motika sad. Nikad nećeš harmoniku, sad ćeš motiku. I onda sam ja počela da radim, ali nisam se ja tu toliko puno uključila tada kao dete. Više mi je to bilo, kako da kažem, nije dete, ja sam već bila 23 godine, ali opet imao sam tu naviku da ne razumeš zašto to treba i zašto to toliko kad ima na pijaci, skupi, imaš pare, imaš sve, odeš, kupiš, taj drugi to proizvodi, što bi sad ti se mučio kad imaš pare, tata zaradio i što sad mi tu se mučimo. Nije, ali moja to majka razumila, samo što nisu imali vremena da nam objasne, treba se baviti detetom, treba se baviti i objašnjavati. I kad sam to malo kod kuće, već sam onako malo i pratila kako se sadi luk, kako se, znaš, mi je pratila, nego prosto morao si to da radiš i već si, iako si možda nego doišao bi možda da si igraš ili išao bi nešto da radiš drugo, a moraš to da radiš i onda silom prilika malo i vidiš kako se to radi, naučiš.
E, kad sam došla u manastir, opet, znaš, ide se, gradi se manastir, vamo tamo, nismo imali baštu, kupuje se ova slika, ova veze, ova, ovo, ne, zarade se pare, idemo na pijac, kupujemo, razboli se ja i vidim ja da to ništa nije dobro, da se to jede tako. I ovaj, i počnem sa baštom i u početku sestre su se onako malo isto, kako da kažem, nisu razumele. Posle vremena kako je koja imala probleme sa zdravljem, ona se polako uključivala u baštu i ovaj, tako smo počeli da odgajamo svoje i voće. Isto dole sam, imali smo, posadili smo dosta bili voće, ali kako krene da lista sve nešto skvrči se listam ovamo. I ja nikako nisam znala šta da radim. Nismo imali velika biljka, nemaš ništa. Poče malo plod i otpadne sve, ništa nema. I ja shvatim da treba da počnem da prskam to voće, ali neću da prskam otrovima, nego ja se setim kako je moj džed neđe tamo vinograd neki je prsko sa nekim plavim kamenom, raspitan si se ja, ima i bujonska čoba, kako se zove, nije bujonska, nego ne mogu da se setim sad tačno, sa plavim kamenom, kreći plavi kameni su pomešani, to je idealna kombinacija. I ovaj, ja to nabavim i jesenje prskanje dva puta. Kaže, to je plavi kamen, bukvalno bi mogao da ga popiješ ovako, ne bi ti smetao. Ima karencu negde 7 dana. I ovaj, dva prskanja jesenja, dva prskanja prolećna, mi se najeda smo voće. Znači, sa plavim kamenom samo treba češće prskati, ali je mnogo bitno, moja sestra Rater pa mi je rekla, ja kažem, evo sad poprska, ali nisam ujesen poprskala, a sad ću da prskam, kaj sad ne vredi. Vredilo bi da je poprskan ujesen. I kad se poprska ujesen, onda se kaže sve te gljivice, to sve, sve se to uništi i u proleće opet poprskaš dva puta pred listanje i pred cvetanje i bude voće koliko god hoćeš. Samo mora, sve traži pažnju i svaka biljka, i povrće i voće, svaka biljka traži čoveka, traži da se moliš dok radiš, da ona tebi donosi ploda. Neće ona ako ti ofrlje, a ne može. Pa ne može kad sestre ofrlje spreme ručak, kad nisu raspoložene, kad su nešto ljute, ti osjetiš, nije to to. A kad je s ljubavlju, ti tebi sve prija i travu da jedeš, te sve prija. Tako i sa biljkama isto, moraš da ih voliš, moraš da trčiš, da stigneš i zahteva, kako da kažem, zahteva puno vremena. A nas je ovdje sad dosta malo. Nas je samo 4 i moramo prvenstveno, ja sam sestrama rekla, ovo je manastir misionarski i mi smo potrebni ljudima, nas je mnogo malo. Samo lepa reč, jedan put mi je otac svoje Bilbija kad je počeo dolaziti, ja počeo i narod da dolazi, ja kažem, oče, kako ću ja ovdje da izdržim, kako ću ja, vi koliki narod počeo dolaziti, gdje ću ja, ne mogu ja to. I kad su dolazili, ja dođe, na primjer, u toku dana počela crkva da se gradi, dođe 10 ljudi ili grupa, ali njih 10 u različito vreme. Kako je manastir nastao i kako nastaje? Ja pričaj 10 puta u toku dana, ne možeš, zabore se vilice, ne možeš. Ja kažem, oče, kako ću? Ja kažem, nemoj da se sikiraš ništa. Tvoje je dovoljno samo čoveku da doneseš čašu ladne vode, kocku šećera i da ga pogledaš sa tom radošću u kojom ti živiš. Odmah će se zapitati, pa kako on ima radost kad je svega odrekla, vidi, ovdje se gravi, vidi, ništa nema, ona ima radost. A ja sve imam, a radosti nema. Zapitaće se i počeće da te, ili tebe, ili ti ga usputiš na duhovnika, počeće da traži, on će naći, samo na osnovu tvog pogleda, on će naći, počeće da traži. I ako mu ti ništa ne kažeš, ako i nemaš vremena, samo ga uputiš, tu imaš duhovnika, to ovdje otiđi, i on će naći put i naći put do Gospoda, samo tim jednim tvojim gestom. Tako da, eto, sestre, bukvalno mi tako i uspijemo. Nedeljom tako neki ljudi dođu ka, možemo li razgovarati? Ja kažem, čoveče, pa ja još nisam svima rekla pomaže Bog. Samo pomaže Bog i s Bogom da kažem, treba mi vreme. I onda sam ja odredila tako da neko ko hoće da dođe malo da se posavetuje ta omladina. Ja to nekako imam osjećaj, ali ja nisam imala koga. Ali sve se to svodi, većinom su to ljudi i djeca koja se ne ispovedaju i sve se svodi prosto da im objasniš šta je ispovest, šta je pokajanje, šta je greh, šta je duhovnik i šta je sveto pričešće, šta je večni život. To je prosto ono najosnovnije što čovjeku treba kao ona laka hrana, a posle polako on će, kad dobije tu laku hranu, polako kao i dete, kad se malo sa lakšom hranom hrani, ono posle tvrđuje, onda on traži knjige, pa čita, pa opet pita koju knjigu da pročitam, pa onda nađe dobrog duhovnika, onda nema potrebe više. Kaže, šta je uloga monahinje? Da primi čovjeka, da previje rane, da opere rane, da previje rane i šalje specijalisti.
To je starac Pajs je tako rekao. A ovaj jedan dečko kaže, ako se ta prva pomoć dobro ne uradi, kaže, neće stići do specijaliste. Pa mi se trudimo da dobro operamo rane i pravimo rane.